Pa za mene je cijela Srbija lepa, svaki deo, bez obzira bio malo više uređen i malo manje, sve to ima neku svoju lepotu. A svakako da je najljepši deo Srbije moj rodni Ub, tamo gde sam odrastao, gde je moje detinjstvo, gde su moje uspomene, gde su moji najbolji drugari, gde sam doživeo najljepše trenutke kao klinac. Nama u to vreme nije bilo potrebno mnogo, bilo je dovoljno da igramo lopte, da odemo do škole i volio sam svaki deo mog dvorišta, svaki deo ulice koje sam stanovao, svaki deo Uba i dan danas, svaki slobodan trenutak odem do Uba, da vidim drugove i da prošetam svim tim delovima Uba koji obožavam i koji su deo mene. Tako da je za mene to najljepši deo Srbije.